dan, dragi slušalci, pozdrav narode, moje ime je Gavrilo Nikolić, a ovo su priče iz dijaspore. Pre nego što pređemo na današnju epizodu, želeo bih da vam iznesem par molbi, odnosno pre svega da vas zamolim, ukoliko koristite YouTube kao medijum za slušanje podcasta Priče iz dijaspore, da kliknete na taj subscribe button i da se prijavite na kanal. Zašto? Zato što preko 80% vas koji koristi YouTube kao medijum za slušanje podcasta Priče iz dijaspore nije prijavljeno za kanal, a ukoliko se prijavite, imat ćete mogućnost ne samo da potpomognete naš dalji razvoj u smislu rasta broja pratilaca i širenja ove priče nadalje, nego i da dobijate najnovije informacije kada za sada audio snimci, a u budućnosti videi budu izlazili. Ukoliko koristite audio platforme za slušanje podcasta, želeo bih da vas pozovem da podcast ocenite, pre svega ukoliko koristite Apple Podcast, Spotify, Google Podcast, Pocket Cast ili Podbean, i time također doprinesete daljem razvoju podcasta. Za sam kraj, ukoliko cenite ovaj rad, ukoliko želite da potpomognete dalje razvoj podcasta i možda eventualno širenje i na video format, da nas podržite mesečnim donacijama putem Patreona. Link za Patreon možete naći u opisu svake epizode i na YouTube-u i na audio platformama, i time možete podržati naš dalji rad i razvijenje. Sada sledi špica, a nakon špice idemo u novu epizodu podcasta Priče iz dijaspore i istražujemo priče naših ljudi sa svih krajeva sveta. Pozdrav! Zainteresovani ste da otvorite firmu u Srbiji, zainteresovani ste da virtualnu kancelariju u Beogradu otvorite po ceni veći od 35 evra mesečno, onda je otvaranjefirme.com pravo mesto za vas. Kliknite na link u opisu epizode i ostvarite promotivne cene pozivom na podcast Priče iz dijaspore. Na podcastu Priče iz dijaspore se danas premijerno javljamo iz New Orleansa, a pre nego što vam mog današnjeg gosta predstavim punim imenom i prezimenom, predstavit ću vam ukratko njegov dosadašnji životni put. On je diplomirao muzičku teoriju i pedagogiju na Muzičkoj akademiji u Beogradu. Zatim je diplomirao klavir na Berkliju. Masterirao je jazz klavir na NYU u Njujorku. Zatim je doktorirao jazz klavir na Univerzitetu u Illinoisu. Akademsku karijeru započinje u Njujorku, nastavlja u Illinoisu, a danas radi kao docent na Univerzitetu u Luizijani. A sada je pravo vreme da vam mogu gosta predstavim punim imenom i prezimenom, Dimitrije Vasiljević, jedan od naših najvećih jazz pijanista današnjice, uživo iz New Orleansa. Dimitrije, dobrodošao u podcast Priče iz dijaspore. Hvala ti, Gavrilo, na pozivu, drago mi je da sam ovde. Pre nego što se pozabavimo džezom i noir kulturom koja je dominantna u Luizijani iz koje nam se trenutno javljaš, hajde na tvoj životni put krenemo od početka. Kako si odrastao u Srbiji? Pa odrastao sam prilično lepo, iako sam odrastao u prilično ružnom vremenu koje svi pamtimo 90. godina, ali zaista sam imao divnu porodicu, majku i oca koji su uvek bili puni podrške za mene i koji su me usmeravali na stvari koje su primetili da volim i za koje sam talentovan. Tako da, eto, jedna od tih stvari, da kažem, centralna stvar je od uvek bila muzika. Tako da sam već sa pet i po godina krenuo u muzičku školu Josip Slavenski, da sviram klavir. Završio sam nižu muzičku školu paralelno sa osnovnom, kako to već ide, onda posle i srednju. I kasnije sam upisao muzičku akademiju, a negde u sred svega toga, da kažem, tokom odrastanja, sam počeo da se zanimam, dakle, i za druge vrste muzike koje nisu samo klasična muzika. I eto, negde, da kažem, još od malih nogu sam osjećao i znao da ću da budem muzičar, da će to da mi bude poziv i profesija. Nekako nikada nisam razmišljao nekim drugim stvarima, iako me uvek mnogo toga interesovalo pored muzike, ali prosto, eto, to je bio taj neki osjećaj. I mogu da kažem da mi je odrastanje u Srbiji, eto, opet kažem, uprkos tim teškim vremenima koje smo svi prošli, bilo zaista lepo i puno nekog saznavanja, kako u muzičkom smislu, tako i u smislu života, upoznavanja ljudi, upoznavanja prilika i prosto, eto, učenju silom prilika da živim i na ovaj i na onaj način, da improvizujem, pa mi je ta improvizacija i u muzici nekako postala posao.
Vratit ćemo se na to kasnije. Hajde samo na ovom mestu da te upitamo za taj trenutak. Fino si napomenuo i drago mi je, pre svega zbog tebe kao osoba, ali generalno mi je jako drago kad čujem kod drugih ljudi kada kažu da su već malih nogu znali čime žele da se bave. To je nešto što ne čujemo svaki dan, možda 1.000 ljudi to kaže, tako da mi je jako drago što si to napomenuo. Ali hajde samo te vratimo taj korak baš na trenutak kada si, da kažemo, odlučio da se interesuješ za muziku, kada si shvatio da je klavir ono čime želiš da se baviš u životu i da započneš tvoje muzičko putovanje. Da li se sećaš tog trenutka? Pa da, kako da ne, eto kažem, desilo se tako da je moja majka slučajno na ulici srela svoju bivšu profesorku klavira. Moja majka inače završila nižu muzičku klavira i dve srednje solo pevanja, ali nije muzičar, iako jako lepo peva, nikada je nije muzika postala profesija. Srela je svoju profesorku i profesorka je pitala, pa dobro, ili imaš dete, pa eto, je li on talentovan? Majka je rekla, pa eto, mi smo kao roditelji subjektivni da to znamo, ali eto, doveli bismo ga na audiciju. Ja sam na toj audiciji se dosta dobro pokazao i krenuo sam u tu muzičku školu, iako sam bio mali, nisam naravno znao šta me snašlo. Ali nekako, eto, kažem, jako mi se to svidelo, što je od početka to krenulo dobro da mi ide. Iako sam mrzao da vežbam i bio sam lenj koji mnoga deca, više sam volao da se igram, morali su me teravi da vežbam klavir, ali su mi se jako dopadali rezultati kad jednom uvežbam kompoziciju i kad to počne lepo da zvuči, pa sad tu dođu neki ljudi koji te pohvale, pa kažu ja što je to dobro, pa i tako dalje. I onda valjda negde tu od tih najranijih godina čovjek počne da shvata da je ta muzika nešto što je i lepo i što ti donosi radost, a i što na neki način pleni druge ljude. Sad tu se javio mali problem što sam negde već u nižoj školi shvatio da klasična muzika i nije baš ono što se meni sviđa, nije mi se preterano sviđalo ni kako je uređeno naše muzičko školstvo u to doba i tako dalje, koje vuklo neke stvari koje prosto mene nisu išle uz muziku kao neka stroga disciplina, insistiranje na tome da mora da se svira klasična muzika, da je svaka druga muzika blasfemična i tako dalje. I tu sam imao malu krizu, ali prosto moji roditelji su me uvijek pitali, ti ako želiš da napustiš, nije nikakav problem, samo nam reci, ali uvijek su insistirali da godinu koju sam započeo završim, pa da onda na kraju godine odlučim. Sad ja, jako mi je bilo teško, uvijek sam želeo da završim godinu, pa da kao ajde još jednu, pa još jednu, da ipak ne napuštam tu muziku, dok eto na kraju negde na početku srednje škole nisam pronašao džez i počeo njega da izučam i tad sam definitivno shvatio da je jazz klavir i uopšte jazz muzika ono čemu želim da posvetim svoj život i zašto želim da se maksimalno žrtvujem i da uradim šta god je potrebno da bih eto postigao ono što je negde neki moj maksimum i prosto da bih negde opravdao očekivanja i svoja i svojih roditelja i okoline, jeli. Tako da to je bio neki trenutak da kažem kada sam definitivno shvatio da je muzika to čime želim da se bavim, kada sam otkrio džez. Da, na kraju te život doveo, da kažem, na ono back to the roots, odnosno da je sam džez nastao, ali o tome ćemo se baviti kasnije. Hajde na ovom trenutku da napravimo jedan fast forward i da te upitamo o tvom nekom narednom putovanju. Ti si završio muzičku akademiju u Beogradu i na Berkliju. Kako dolazi od toga da si završio dva programa osnovnih studija i zašto si se baš odlučio da nastaviš školovanje u Americi? Pa evo, znaš kako, prošao sam tu nižu i srednju slavenski, kao što sam rekao, i negde sam tu shvatio da želim da se bavim džezom. Međutim, istovremeno sam shvatio da u našoj zemlji, nažalost, ne postoji adekvatan način da se na konvencionalni način izučava džez. Postala je ta škola Stanković, koji dan danas postoji, džez odsek, koji pruža određenu mogućnost, ali meni se, krenuo sam kao vanredan đak u školu Stanković, međutim, nije mi se dopao tretman od strane određenih profesora i na koji se način to izučava. Hteo sam prosto da se time bavim na malo drugačiji način. I onda sam shvatio da sam još klinac da bih išao na stranstvo. Imao sam tek 16 godina i rekao sam sebi, ok, Dimitrije, bolje je da završiš da upišeš muzičku akademiju kad si već ovde. Razgovarao sam normalno i s roditeljima koji su mi to isto savjetovali. Da, dakle, završim muzičku akademiju po inerciji kad sam već tu. Upisao sam odsek opštu muzičku pedagogiju, jer sam smatrao da je to nešto najlakše što može da mi da diplomu i neko opšte znanje muzičko. Nisam hteo iskreno se bakcijom sa klasičnim klavirom, jer iako volim klasičnu muziku, ali već tada sam znao da nisam neko ko vidi sebe u svetu klasične muzike.
Tako da tu su mi padale neke napamet neke ideje da idem na Graz, pošto mnogi naši ljudi, generalno ljudi iz bivše Jugoslavije idu u Graz. U to vreme školovanje na Grazu bilo besplatno za naše ljude. Međutim, prosto osetio sam da sam suviše mlad da bih se odvojio od roditelja, da bih išao tek tako u inostranstvo, i mislio sam da je neka sigurnost prvo završiti fakultet muzičke umetnosti, što sam dakle uradio. I onda, međutim, zbrzao sam ga, završio sam dve godine za jednu, treću i četvrtu od jedan, tako da sam za tri godine diplomirao na muzičkoj akademiji, sve u cilju da bih, eto, što pre mogao da se posvetim svojoj ljubavi, a to je jazz klavir, i da bih mogao da odem negde u inostranstvo. Tako da sam ja, napunivši 22 godine, zapravo otišao u Boston. Pre toga sam, godinu dana pre toga, sam polagao audiciju za Berkeley u Dublinu u Irskoj. I položio sam tamo, dobio sam otprilike oko pola stipendije, što je u to vreme bio neki maksimum za naše ljude koji polažu inostranstvo za Berkeley. I otisnuo sam se, eto, prvi put preko okeana sam sa još jednim drugarom iz Srbije, s kojim sam isto polagao i delio dobro i zlo. Otišli smo zajedno da prvi put u životu živimo van kuće, van Srbije, na drugom kontinentu, i da studiramo taj, eto, čuveni Berklee College of Music. Koliko se školovanje za klavir u Americi razlikuje od školovanja u Srbiji? Eto, jedan si od redkih ljudi koje ja lično poznajem koji ima iskustvo, da kažemo, ne samo života, nego i studiranja osnovnih studija i u Srbiji i u Americi, pa eto, prilike te upitamo koliko se to razlikuje, u tom slučaju, naravno, u smeru muzike. Pa, znaš kako, iskustva svakog pojedinca su različita. Ja mogu da opet kažem i svoje neke prizme, iz prizme ljudi koji su mi bili bliski, s kojima sam studirao, s kojima sam imao prilike da pričam i tako dalje. Znači, sve ovo što ću da kažem ne mora da bude pravilo, ljudi imaju razne iskustva. Ali eto, rekao bih da je neki moj utisak da prosto prva i osnovna stvar, dakle muzičko školovanje generalno u Americi i školovanje uopšte, daje studentu slobodu izbora. Dakle, postoje određeni predmeti koji su obavezni, koji moraju da se prođu, ali zato postoji puno izbornih predmeta koji daju studentu zapravo mogućnost da sam bira svoj muzički put i da sam bira ono što želi sutra da postane u muzičkom smislu. Dakle, Berklee mi je pružio veliku mogućnost izbora da se sam gradim kao muzičar. Recimo, pogrešno je mišljenje da je Berklee College of Music jazz akademija. Postoji jako dobar jazz program, ali to je zapravo akademija za modernu muziku. Znači, tu možete vidjeti ako želite da budete i reggae muzičar, i pop, i rock, i DJ, nije bitno uopšte producent. Svako ima pravo da se tu bavi muzikom na svoj način na koji želi i da izučava na koji želi način muziku i da bira profesore s kojima želi da studira. Naravno, opet sve je koncipirano po nivou umešnosti, odnosno nivou kompetencije. Svakog semestra imamo šansu da, neovisno od godine na kojoj smo, polažemo takozvanu rating audiciju. Znači, prosto tu sviraš, polažeš razne muzičke testove i određuju ti tvoj nivo, nekoliko prosečnih ocena od 1 do 8, tačno tvoj nivo na kom si, nivo muzički. U odnosu na taj nivo, tebi se otključavaju bolji i veći nivoi profesora i časova koje možeš da uzimaš iz raznih muzičkih stilova koje bi mogle te zanimaju. Tako da nikada nisi u poziciji da sviraš sa mnogo lošijima od sebe ili sa mnogo boljima od sebe, nego uvek negde sa nekim muzičarima koji su otprilike tvog ranga. Kakva gamifikacija, čoveče. Da, fantastično. Dok u Srbiji, opet kažem, ne bih da generalizujem, ima fantastičnih priča iz Srbije, ima i onih katastrofalnih. Moja je bila prilično loša, jer prosto na muzičkoj akademiji sam, čast izuzetcima i divnim profesorima kojih je tamo bilo, ali uglavnom sam trpeo nerazumevanje. Dakle, eto, studirao sam taj opšteg muzičkog obrazovanja, gde su mi profesori uglavnom govorili, ti nisi pijanista, ti si sad došao, ti si teoretičar, ti si pedagog i ti se više ne računaš u pijaniste, nemaš pravo da pričaš da si pijanist. Insistiranje na suvoparnim stvarima koje nemaju veze sa praksom. U Americi je, recimo, to isto jako bitno. Koliko god se forsira teorija, forsira se samo ona teorija koja ima veze sa praksom. Dakle, kroz celo školovanje na Berkeleyu, a generalno i u drugim muzičkim školama američkim, program je koncipiran tako da liči na simulaciju pravog života i scene. Sve ono što možda te sačeka na sceni i u muzičkoj industriji kad završiš školu, dobit ćeš kao simulaciju tokom školovanja. Dok u Srbiji, barem moje iskustvo takvo, mnogo se insistira na nekakvom zatvorenom laboratorijskom iskustvu, na nekakvim teoretskim pristupima koji mogu i ne moraju da imaju veze sa pravim životom i scenom jednog dana kad izađeš iz škole. Eto, rekao bih da je to glavna razlika.
Drago mi je što je napomenuo, iz iskustva rada na ovom podcastu, a i ljudi koje poznajem, upravo verujem da je zato američki sistem školovanja na daleko većem nivou, odnosu na evropski, ne samo i naš domaći srpski, upravo zbog toga što su studenti u nekom zatvorenoj kolotečini, gde se bave pre svega teorijom i akademijom, a nemaju dodira sa praksom. Naravno, i dodir sa akademijom je jako bitan za neke osnove i bitan je za one koji dalje žele da idu na doktorske studije i da se razvijaju kao akademici, ali oni koji ne žele da budu akademski radnici, njima je jako bitno da se steknu te neke, da kažemo, soft skillove koji će im pomoći u karijeri. Evo ti klasičan primjer, ja sam završio pravo u Srbiji, tokom 4 godine niko mi nije naučio da napišem tužbu, da ne pričam o tome kako da se ponašaš u sudu ili kako izgleda gde da sedneš kad dođeš u sudnicu, i to je ono što, recimo, govore gomila advokata iz prakse, da njima dođu praktikanti ili, da kažemo, pripravnici koji bukvalno ne znaju da ja sednu u sudnici, a njima je to, da kažemo, treba da se podrazumeva. Tako da, eto, vidiš... Znači, nije samo za muziku vezano, nego je generalno to problem. Tako, da, da, da. Tako je, to je generalno problem naše školstva i voleo bi da se to školstvo modernizuje. Nažalost, ono što vidimo svuda u svetu, složit ću se, verujem da jeste kada ljudi menjaju školstvo, onda ga menjaju skroz radikalno, pa ga onda posle par godina vrate na neke stare osnove, a nikako ne nađu taj balans da prilagode neke moderne principe i zahteve struke, ne samo studenta, jer studenti u principu struku upoznaju kroz samo studiranje, i upravo onda se nastaje problem, jer te što se, da kažemo, ili ostaju na basicsu, na onome što su bili prethodnih 20 godina po principu, ovako smo radili 20 godina, ovako ćemo ne odemo u penziju, ili ga skroz radikalno modernizuju i onda i ono dobro iz starog sistema ne ostane, a onda se preuzme sve iz novog, a i u novom nema, da kažemo, 100% uvek dobrih stvari, ima i tu pogrešaka. Potpuno se slažem sa tobom, to je generalno, rekao bih, problem naše zemlje i uopšte ljudi danas da uvek gledaju crno-belo, ili je jedno ili je drugo, nikako ne mogu da izbalansiraju, da uzmu ono najbolje iz oba sveta. Tako da potpuno se slažem s tobom. Evo, primjer i ove vakcinacije sa koronom. Pa eto, recimo i to, da, znači strašno je polarizovano društvo po pitanju svega, pa i toga, i nikako ljudi da sagledaju sredinu, jel? Apsolutno, ali evo prvo ti kažem, slušao sam nešto juče, neki podcast na temu košarke koju obožavam, i jako mi je interesantno da su komentarisali, recimo, da nijedan košarkaš nije izašao, ne znam, za druge sportove, verujem da je tako, izašao sa porukom da je iz nekog razloga protiv vakcinacije, nego čak naprotiv, svi su izašli sa porukom jasno da žele da se vakcinišu, ali da je jedini problem koji imaju drugog pitanja, to je da li će se vakcinisati između sezona, da li će se prekidati sezona kada oni dođu na red i ostalo, što je, da kažem, više neko logističko pitanje nego zaista pitanje da li će se vakcinisati ili ne, što me ovako poprilično pozitivno iznenadilo. Da, pa znaš šta, u principu ja smatram da da industrija mnogo vrši pritisak, dakle sportska, kako i muzička, kako i show business industrija, jednostavno vrši pritisak na ljude. Mnogi ljudi bi rekli neko drugo mišljenje, ali jednostavno ne smiju jer se plaše žigosanja društva, jer se od njih očekuju određeni odgovori. Tako da ja prosto imam tu tendenciju da nikad ne uzimam zdravo za gotovo to što javne ličnosti pričaju, što se deklarišu na ovu ili onu stranu. Pitanje, možda jeste, možda sve tako stvarno misle, ali vrlo je moguće da i ne smeju da kažu svoje mišljenje iz bilo kog razloga. Viš, to je jako interesantno, nisam o tome razmišljao, ali potpuno se slažem sa time što si rekao. Međutim, hajde da ostavimo ove vakcine po strani, bavit ćemo se njima u podcastu, verujem, još dugo, nažalost je tako, ali kako ide ova vakcinacija i ove nove mutacije, čini mi se da iz ove krize nećemo izaći u skorije vreme, ali hajde da se prebacimo na tvoj životni timeline, pre svega na situaciju kada završavaš osnovni program osnovnih studija na Berkeleyu, u Bostonu. Međutim, Boston ti se ovako ne sviđa, ima previše, da kažemo, evropskog flera i odlučuješ se da pređeš u New York, u jedan od najvećih gradova na istočnoj obali Sjedinjenih Američkih Država, na master studije. Čini mi se da se baš na master studijama specijalizuješ za jazz. Kako dolazi do odluke da napustiš Boston i da se prebaciš za New York? Pa evo, vidi ovako, znači svi mi klinci koji dođemo iz Srbije da studiramo na Berkeleyu smo potpuno van sebe, jer Berkeley je za muziku modernu, kao recimo Harvard za medicinu, i ubeđeni smo malo i zbog Berkeley marketinga i zbog toga što čujemo ovako i što vidimo oko sebe, da je ulazak na Berkeley kao student da ti garantuje crveni tepih, da ćeš postati rock star, velika zvezda i tako dalje, što naravno ne može biti dalje od istine. Berkeley je zaista sjajna škola koja ti pruža mnoge mogućnosti, ali niko ti tu ne garantuje nikakvu karijeru, znači prosto moraš sam da se snađeš i moraš sam da utabaš put kako dok si na školovanju, tako i posle toga.
Tako da sam ja shvatio da posle neke dve godine, pošto i Berkeley sam isto ubrzano završio za tri godine, zahvaljujući, moram to da kažem, predznanju koje sam ipak u Srbiji stekao, mogao sam mnoge predmete da istestiram na Berkeleyu, koji su bili iz kategorije osnovne muzike. Tako da negde preći pred kraj Berkeleya sam počeo da shvatam da u stvari taj Berkeley mi daje jedno jako dobro znanje, ali da ću morati da se nadgradim kako što se znanja tiče, tako što se tiče nekih kontakata u toj mreži muzičara i tako dalje, da bih prosto mogao kompetentno da krenem s nekom karijerom. Video sam da masovno moji prijatelji i kolege idu u New York, jer je New York jako blizu Bostona, New York kao jedan ultimativni ring, ne samo za jazz muzičara, nego za ljude iz mnogih drugih kategorija, gde možeš da se iskališ, gde možeš da sviraš po klubovima, gde možeš da stekneš kontakte, da upoznaš mnoge važne i bitne ljude s kojima ćeš sutra sarađivati. Ali eto, ujedno da, prosto da kažem, kao neka vrsta izgovora da odem u New York, mi je bilo upisivanje mastera, eto da kažem, još malo da produžim školovanje, još malo da učvrstim to svoje jazz znanje, da radim s nekim dobrim profesorima, dobrim ljudima, a istovremeno da budem u tom gradu. Tako da eto, to me nateralo, prosto inspirisalo da odem u New York, u kome stvarno nikog nisam znao u to doba, i da ponovo krenem eto iz početka sam, da se snalazim i da u toj stvarno košnici od grada probam da napravim nešto o sebi. I nisam se pokajao, zaista vreme koje sam proveo u New Yorku, te tri godine života su mi bile verovatno najlepše godine života do sada, i New York mi je ostao u srcu kao grad koji odmah posle Beograda smatram svojim, koji jako dobro poznajem, u kome danas imam gomilu prijatelja i koji se rado vraćam. Ja danas u New York idem, barem pre pandemije dok smo mogli da sviramo, sigurno jednomesečno sam išao i svirao sam redovno, tamo imam svoj band, tamo mi je management, tako da ja to kažem, stvarno to pomeranje, odnosno preseljenje u New York iz Bostona je bio pun pogodak i jedan od najboljih poteza koje sam ikad uradio. Tvojih prijatelja, makar što kaže iz Srbije, koji trenutno žive u Njujorku, smo intervjusali na ovom podcastu, tako da nam je sve poznato koliko naša muzička zajednica u Njujorku pre svega raste, što je zaista mi jako drago, s obzirom da Njujork isto ima taj flair neke moderne muzike, ne mogu tačno kažem džeza, jer ja lično koji sam laik za pitanje muzike, kaže džez, ja odmah pomislim New Orleans i Louisiana, ali nekako ona moderna muzika, oni parovi sa 50 ljudi da se fino sviraju određene note, nekako me to uvek asocira na New York iz nekog perioda tamo 30. i 40. godina 20. veka. Ti možda potvrdiš da li je to tačno ili ne, ali nekako je meni u glavi uvek tako. Jeste, to je apsolutno tačno, samo bih rekao da džez je zapravo danas mnogo više nego čime se on smatra. Džez je prevazišao granice žanra muzičkog. I eto to što si pomenuo, dakle New Orleans, a verujem da ćemo do toga doći podrobnije kasnije. New Orleans je zapravo, za razliku od mišljenja mnogih, moram reći, uglavnom jazz muzej. Znači, kao kad uđeš u muzej starih automobila, pa gledaš sve one oldtimere, pa kažeš, ovo je sve lepo, ali čekaj, hteo bih negde da vidim i neki novi Ferrari, Lamborghini, Mercedes, to ovo je sve super, ali ne vozi se to više danas. To je otprilike New Orleans, a što se New Yorka tiče, New York je i dalje centar u kome se jazz razvija, u kome jazz živi, jer jazz je poslednjih 30 godina pomešao svoju energiju sa mnogim različitim, s mnogim drugim žanrovima, kao što je klasična muzika, pop, rock muzika, kao što je world muzika, dakle muzika različitih kultura širom sveta, i postao je, kako bih rekao, etiketa, identiteta svakog muzičara koji ga svira. Dakle, sada više nemaš toliko žanrove i podžanrove džeza kao što je hard bop, cool jazz, fusion i tako dalje, koliko svaki muzičar koji svira džez, naročito koji deluje u Njujorku, ima svoj specifičan stil. I to ono što je prelepo u džezu, jer je džez postao jedan univerzalni jezik muzički, improvizatorski, moderne muzike, i džez danas pokriva mnogo toga. I to ono što je meni najlepše u džezu, jer on stalno raste i stalno se razvija, iz godine u godinu pokriva neka nova prostranstva i pokazuje nam neka nova lica. I da kažem, to je nešto što će me večito inspirisati da se bavim džezom, dakle ne kao žanrom, nego džezom kao idejom, kao jezikom u muzičkom izrazu. Kultura za sebe, da kažemo, nije samo muzički smer više, nego imaš note džeza i ostvarenjima koji potpuno ne pripadaju džez žanru, nego kao što si bilo pojeno popu, roku, da sam kažem hip-hopu, verujem da ima i pa jeste, hip-hop je istorijski grana džeza, on je nastao iz džeza.
E, vidiš, to nisam znao, jako sam veliki fan hip-hopa, doduše ne onog američkog, više domaćeg, ali mi je jako drago da to čujem, nisam znao. Tako da hvala ti što je to podelio sa mnom i sa slušalcima. Pre nego što pređemo za New Orleans, koji je fokus ove epizode, ljudi vole da čuju o nečemu novom na podcastu, s obzirom da sada nismo imali goste iz New Orleansa i Luizijane, hajde samo da te vratimo na još jedan dot koji si posetio, odnosno tačku koju si posetio u Americi i živeo određeni broj godina, a to je drevna srpska savezna američka država Illinois. Kako dolazi od tvog prelaska u Illinois na doktorske studije? Da li možeš da nam lociraš gde si radio doktorske studije u Illinoisu tačno i kako izgleda baviti se klavirom na doktorskim studijama? Da, pa eto, kažem, 3 godine sam proveo u Njujorku i tu sam posle studija na NYU, gde sam završio taj master i gde sam i predavao kao adjunct, odnosno pridruženi profesor, gde sam predavao jazz i pop klavir. Počeo prvi put sa nekom svojom karijerom, dakle, pored toga što sam svirao kao sideman sa mnogim jazz muzičarima, počeo sam prvi put da sviram i kao lider sobstvenog benda, snimio sam i svoj prvi album, svoje autorske muzike, i krenuo da nastupam, dakle, i kao solo pijanista i kao lider svog benda. Tu sam i sklopio ugovor sa svojim prvim menadžmentom i napravio neke od najvećih dosadašnjih koncerta u karijeri, kao što je solo piano koncert u Carnegie Hallu ili solo koncert u Kennedy centru u Washingtonu ili recimo koncert u sedištu Ujedinjenih nacija i tako dalje i tako dalje. Dakle, počela je jedna zaista fina karijera, međutim, negde u tom trenutku ja shvatam shvatam bolnu istinu kako bez obzira na to koliko ti se karijera u sviračkom i muzičkom smislu dobro razvija, ti dalje jedva sklapaš kraj s krajem kao muzičar u finansijskom smislu, naročito kao stranac koji je na studentskoj vizi, koji još nema nikakve papire, nikakve beneficije od američkog načina života i tako dalje. I ja tu dobijem savete kako od roditelja, tako i od kolega muzičara, da bi u stvari u današnje vreme takvo kakvo je bilo jako dobro da ja posle mastera upišem doktorske studije iz jazz klavira, ne zato što ja sad želim, za Boga, patim od toga da mi ispred imena stoji DR, nego iz jednog vrlo praktičnog razloga, da kao doktor jazz klavira jednog dana imam šansu da dobijem posao profesora na univerzitetu. Danas se kažu vrlo u jazzu popularno da se bude takozvani scholar performer, znači neko ko se bavi profesurom, a ko istovremeno i nastupa kao izvođač, jer to jednom izvođaču, jazz muzičaru, daje način da živi jako fino, da ima svoja dobra primanja i svoje uhleblje, i da s druge strane onda ima slobodu da može normalno da se bavi svojom umetnošću, da ne mora da pravi kompromise vezane za umetnost, da svira i što mu se ne svira, da komponuje što mu se ne komponuje, nego da eto prosto svoju umetnost razvija isključivo iz umetničkih razloga. Te sam ja tako poslušao i svoj zdrav razum, a i svoje drage prijatelje i kolege, i uspeo sam da upišem doktorat na University of Illinois at Urbana-Champaign. Dakle, to je jedan mali gradić Champaign-Urbana koji se nalazi na 2 sata vožnje od Chicaga u Illinoisu. I prvi put sam se susreo sa životom u američkoj preriji, gde je sve isto, gde je mentalitet dosta drugačiji od istočne obale. Negde mi je to i prijalo da posle cele te pompe njujorške i jurenja i ludila i košnice i cele te karijere koje je tako vrtoglavo krenula, zapravo malo predahnem, uzmem jedan mali odmor od opet 3 godine koliko mi je trebalo da završim taj doktorat. Nekako mi se sve u životu na 3 godine dešavalo. I da u tom malom mirnom mestu gde se svuda peške stiže, sviram u malim klubovima, povremeno sam išao u Chicago, sviraju u većim klubovima, ali da se pre svega posvetim naučnom radu i eto tom istraživanju, doktoratu i nekim, da kažem, manjim temama. I opet kažem, nisam se pokajao i to je bio jako dobar potez, jer eto, imao sam stvarno ludačku sreću da posle završenog doktorata odmah nađem posao na univerzitetu kao tenure track assistant professor, što bi se u našem jeziku prevelo kao docent, u New Orleansu na Xavier University of Louisiana, i da tu odmah počnem da radim praktično posle završenog doktorata, što su jako male šanse. Ja sam još uvijek bio stranac i još uvijek na studentskoj vizi, verovali ili ne, ali eto, imao sam tu sreću stvarno da dobijem taj posao odmah.
Pre nego što te prebacimo za New Orleans sa zvuke klavira, teo bih da te upitam, odnosno te vratim na jednu rečenicu koju si malo pre izgovorio, to je još uvijek sam bio stranac, da li si među vremenu postao Amerikanac ili si sada samo na nekim trajnim papirima? Nisam, trenutno sam na radnoj vizi, znači za ove ljude koji se razumeju u te vize, znači H1B, odnosno H1B viza. Evo baš sada treba da je obnovim po drugi put, a trenutno mi se, znači to sam bio prethodne 4 godine na toj vizi, a trenutno mi se advokati mi preko univerziteta završavaju proces za zelenu kartu, koja sad proces malo duže traje nego u vreme pre pandemije, ali eto nadam se da ako sve bude u redu da bi tu zelenu kartu trebao da dobijem negde tokom iduće godine i onda sam da kažem miran. Što se tiče američkog državljanstva, nisam nešto lud za njime, iskreno, pošto zelena karta ti daje praktično skoro sve što ti daje državljanstvo, sem što ne možeš da glasaš, nisam nešto lud za time, tako da kad dobijem zelenu kartu smatraću da sam onda miran što se tiče mnogih stvari. Da li ću jednog dana aplicirati za državljanstvo, možda ako ostanem u Americi, ali trenutno su mi planovi da se kad bude mogao selim u Evropu, jer ipak mi je Evropa daleko više u srcu nego Amerika. Amerika mi je dala puno toga lepog, ali nisam neko ko sebe vidi kao čoveka koji ovde ostaje dalje i koji će da ostari. Prosto mentalitet mi je bliži Evropi i bliži Evropa je bliže Srbiji, tako da da li ću ostati u Americi ili ne, veliki je znak pitanja. Za sad sam tu, ali šta će se dalje dešavati, vidjet ćemo. Moje odeš detalje o tome da te vidimo u narednim godinama, vratit ćemo se na to ponovo kasnije. Hajde nam malo nešto više nam kažeš o Luizijani. Napomenuo si fino da je to, što kaže, bila prva ponuda, prihvatio si je, prelaziš, da kažemo, u muzej džeza, kako si ga fino nazvao. Kako izgleda živjeti u Luizijani? Da li možeš nešto više da nam ispričaš o ovoj specifičnoj kulturi Juga Amerike, koja nije nešto preterano poznata široj javnosti u Srbiji? Kako da ne, da, mogu bih satima da pričam, zato što je zaista za mene bio veliki šok kad sam se preselio u Luizijanu. Eto, do tog trenutka sam u Americi živeo već 10 godina, prošao sam oko 40 američkih saveznih država, proputovao puno, video puno, eto, živeo sam u 3 države, u nekoliko gradova, znači zaista sam mislio da znam Ameriku, ali nikad pre toga nisam bio južniji od Memfisa, Tenesija, a Luizijana je južnije. I onda kad sam se doselio u New Orleans, odmah sam primetio da je sve drugačije u odnosu na bilo gde da sam do sad bio u Americi, uključujući srednji zapad, dakle Illinois. I moram da priznam da mi se nije svidelo to što vidim. Jednostavno, prvo klima je drugačija, dakle puno vlage. Ja kao neko ko ima problem sa bronhijalnom astmom i sa alergijama, nisam baš bio oduševljen sa velikom vlagom. Onda ti uragani koji vrebaju od maja do novembra, gde su non stop kiše, non stop pretnja za evakuaciju ovde, i pre pandemije i pre ovih kriza i svega što se desilo, ljudi su stalno bili u nekom strahu, jao, da li će da udari uragan, da li će biti evakuacija, stalno se prazne rafovi i tako dalje. Ajde, to su neke tehničke stvari, ali ne znam da li si znao da je Luizijana najsiromašniji state u Americi, tako da je kriminal ogroman. I bilo mi je jako čudno, znači meni koji sam se kretao godinama po Brooklynu, po Bronxu, peške čak, u New Yorku, nikada nikakav problem nisam imao. Ovde jednostavno, maltene i u centru, ako se šetaš posle mraka, može da bude opasno, da ne pričam o ovim krajima van centra. Zaista je opasno, i za razliku od recimo New Yorka u kome se znaju kvartovi u koje ne smeš da ideš, u New Orleansu ne postoje toliko kvartovi koliko postoje ulice, znači jedna ulica može da bude dobra, već sledeća ulica parla njoj može da bude loša ulica sa kriminalom, pa dobra, pa loša. Tako da ti nigde, nikad ne znaš gde šta može da te prosto snađe. Ajde da kažemo i to negde da stavimo sa strane, ali prosto mentalitet koji sam zatekao ovde, ljudi su mnogo otvoreni, komentarišu te na ulici kako si obučen, kako izgledaš, ko si, šta si, dovikuju ti, zapitkuju te, sve ih zanima. Da kažem, jedan taj malograđanski mentalitet se osjeća u gradu koji ipak, New Orleans, u gradu koji ipak nije mali grad, ili tako? Tako da sve to me negde onako odbilo, i na kraju ono što me generalno odbilo skroz od New Orleansa je upravo bila ta činjenica gde u jednom gradu koji je kolevka džeza, gde ljudi navodno obožavaju džez, i nije navodno, svi vole džez, ali onda shvatiš šta je za njih džez. Za njih je džez samo ono što se dešavalo do 30. godina, do swing perioda, do big bendova. Znači, zaključno sa recimo Duke Ellingtonom, to je za njih džez. Sve što je posle toga bilo, čak i bebop, ono, Charlie Parker, Dizzy Gillespie, da ne pričamo današnji modern džez i ovo što se dešava u New Yorku,
to za njih prosto ne postoji. Opet ne bih da generalizujem, ima ovde jedan, dva kluba u kojima se svira ovaj, i modern jazz, ali ovde uglavnom sve orijentisano na tradicionalan jazz i orijentisano je na zabavu, na blues, na tako neku muziku, dakle, gde turisti dolaze u klubove, gde se opijaju, gde vrište, viču, ovaj, prosto ne sede mirno, nema toliko tradicionalnih jazz klubova kao u Njujorku, da u Njujorku ipak jedna koncertantna atmosfera, imaš ti i ove druge klubove, ali imaš jednu da kažemo, ovaj, u Njujorku jednu kulturu slušanja jazza kao umetničke muzike, gde ljudi sede, pijuckaju svoje piće, slušaju i cene to što čuju na bini. Dok u New Orleansu je, da kažem, jedna onako totalna, ovaj, totalni haos i ovde prolazi tako jedna atrakcija, da li si uspio da nasmeješ publiku, da je zabaviš sa tralala po repertuarom, nema toliko umetnosti. A ja kao neko ko ipak više teži umetničkom izrazu sam to našao kao poražavajuću okolnost. Tako da, eto, mogu da ti kažem da mi je to bio prvi utisak ovaj, sa New Orleansa, koji me, nažalost, do danas nije napustio. Ovaj, jako mi se sviđa što si bio izuzetno kritičan i što si napomenuo interesantne detalje. Znao sam da je Luizijana, pre svega New Orleans u Luizijani, jako siromašna, ali da je najsiromašniji state, ovaj, to nisam znao. Imao bih naravno gomilu ovde palo pitanje u vezi s time, ali hajde se ograničimo možda na neka najinteresantnija. Koliko je meni poznato u Luizijani je, da kažemo, drugi jezik francuski. Koliko srećeš francuski na ulici, normalno to neki kreolski francuski jeste, koliko je on zastupljen u toj njihovoj kulturi u odnosu na engleski ili engleski dalje, što kažu, ono, primarni? Pa nije, znaš kako, upravo si ti, naravno, tvoja informacija je tačna, ali ne srećeš toliko ljudi koji pričaju ovaj, francuski, srećeš ljude koji, recimo, ovaj, naročito iz crnačke zajednice, koji pričaju neki engleski, ok, ali sa nekim čudnim, kreolski, francuski, karipsko, latino-španske u narečije, koje jako teško razumeš. Dakle, prosto jako je težak engleski akcenat i varira od onih veoma teških koji jedva možda razumeš do onih koje razumeš, ali i dalje osjećaš težinu. Pa otprilike kao i na jugu svake zemlje, na jugu Italije i Srbije, gde god odeš na jug, vidiš veliku razliku u kulturi, vidiš veliku razliku u jeziku, tako da rekao bih da i u New Orleansu tako isto. Sada te vratim jednu kontroverzno pitanje, to je koliko si uragana do sada preživao živeći u New Orleansu? Pa boga mi, nisam brojao, ali mislim da je svake godine, evo, znači ovo mi je četvrta godina, samo prošle godine nismo imali uragan koji nas je direktno, koji nas je, da kažem, direktno prošao preko nas, iako je prošla godina bila rekordna godina za uragane u Americi, ali tri, znači i to prve one godine kad sam se doselio, odmah je udario onaj Harvey, se čini mi zvao, koji je rasturio Houston, i on nas je očešao i to je bio haos, onako, tako da, a inače tornada su stalna, tornada prolaze onako kao ladna voda, a i to isto, mislim, ulice se napune vodom, to prosto ne bi verovao onaj ko ne vidi. Evo, recimo, jedna anegdota, čim sam se doselio, baš je bilo u sred ovaj, sezone uragana i taj Harvey je pretio, i meni kaže koleginica, kaže, si kupio čamac na naduvavanje, i ja kao, ha, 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 dobra fora, kaže, šta se smeješ, nije fora, ozbiljno te pitam. Ja posle stvarno vidim kad je napadala kiša da je to toliko bilo da ljudi idu čamcima. Tako da, ovaj, eto, toliko uraganima. Neverovatno, neverovatno. Kako izgledate pripreme za uragane? Ovaj, kod nas se nekako to uvijek predstavlja kao ono da bukvalno ljudi nahrle u markete, kao što smo vidjeli pospre svega po zapadnoj Evropi, ali u nekoj manji meri u Srbiji, kad je udarila korona pa su svi kupovali i šta im treba i šta im ne treba. Jeste, pa upravo je tako, da, ovaj, čim naiđe taj, kao, to upozorenje, nama ovdje inače na mobilne telefone uvek stiže upozorenje šta se dešava u gradu, ovaj, a i moj univerzitet ima specijalan ofis koji prati ovaj, vreme i vremenske prilike, tako da čim udari ovaj, neka takva neprilika, odmah se prazne rafovi, recimo ja naručujem dosta hranu preko kurira, donosim i namirnice i tako dalje, i to jako dobro funkcioniše, ovaj, za sat, dva ti donesu što god naručiš. Čim udari uragan, tipo 7 dana ne možeš da naručiš ništa online, često isključe struju, znači to je ovde redovno, čak ne nikad i uragan, znači to je neverovatno, kao u vreme restrikcija ovaj, 90-ih u Srbiji, kako malo krene da pada kiša, ne daj Bože da sevne nešto, odmah ti nestaje struja na 5 sati, bez najave, bez ičega, i stiže ti poruka, žao nam je što je nestala struja, ne znamo kad će doći, možda za 24 sata, možda i za 10 minuta. Tako da to su neke stvari koje kad se dese, prosto ne možeš da veruješ da si u Americi, mislim u Njujorku, u Čikagu, bilo gde u Bostonu, to apsolutno ne može se desiti nikad. Tako da eto, to je priča.
Apsolutno, to je isto ovaj, što sam ja zamišljao, nisam otišao iz Srbije, da je internet najgori u Srbiji, a onda ovaj, odeš i negde drugde na lokaciju, onda otprilike dune vetar i padne internet i E, cijela pa mreža. to je to, Ovo da. za struju, ovaj, mi se desilo isto interesantna priča. Čini mi se 2016. kako sam živio u Belgiji, u jednom trenutku taj čuveni, što kaže, power grid u Briselu je prosto otkazao i u toku noći niko nije imao struju u celom Briselu. I znam da je bilo apsolutno kad ono, ludilo svi izlazili na ulice, misle da je neko udario na NATO, na što se prošao treći svetski rat, jer to se nikad ne dešava zaista. I to je jedino iskustvo nestajanja struje u Belgiji. Moram Pa kažem eto, vidiš, što mi to je se sada to. nije dešavalo, ali ovaj, za razliku od New Orleansa, gde si sada rekao da je to nešto redovno, ovaj, verujem da imaš negde u fioci ovaj, gomilu sveća i šibica. Kako da ne, da, sve imam, cijela sortima. Upravo tako. Dimitrije, hajde samo da se vratimo na trenutno stanje. Predaješ u New Orleansu, korona je, kako izgleda predavati muziku u doba korona? Pa evo, mogu ti reći jako teško. Naravno, svi se profesori iz svih oblasti žale da je online predavati, teže predavati, ali mislim da je muzika kao jedan izvođačka oblast posebno teška za online predavanje, jer je ona stvar žive interakcije među studentima. Konkretno, ajde klavir predavati preko Zooma još i nekako, ali mislim kašnjenja zvuka, i sam taj osjećaj studenta da mu ti nisi tu, da ne možeš da mu pogledaš, namestiš ruku, dođeš iza njega, oko njega, sviraš sa njim zajedno, je već veliki hendikep. A recimo ja predajem i male jazz bendove, koje apsolutno nemoguće držati online, zato što nekoliko instrumenta preko Zooma u realnom vremenu da se sastane, naročito jazz, koji improvizatorska muzika je van pameti. Tako da neki teoretski predmeti idu okej, ali opet studenti su malo zainteresovani. Taj prvi, ono, kad je prvi put udarila korona, dakle prošlog marta, to je bilo usred našeg prolećnog semestra, nama je doneta rezolucija da se obustavlja kompletno nastava i da se prelazi potpuno na online, kao i većini drugih škola. I to je stvarno bio jako težak period, jer teško je bilo koordinisati sve online, studenti su mahom bili nezadovoljni, spavali su ili ono isključe kameru, ne gledaju i ti nemaš osjećaj da predaješ nekome ovako. Sada su međutim otvorili kod nas na fakultetu i sad radimo hibridno. Mi mlađi profesori praktično to hibridno svodi se da idemo uglavnom uživo. Dakle, evo ja od pet predmeta koje predajem, četiri predajem uživo, samo jedan predajem online. Tako da manje više mi se to svodi na isto, ali i dalje recimo ne smemo da držimo recitale, nema koncerata ili ako se baš dozvoli recital studentski, onda je to ili bez publike ili sa malo publike. Svi nosimo maske, što je opet nezgodno. Mislim, ja predajem duvačima, predajem improvizaciju, nekoliko duvača imam. Oni moraju da skinu masku. Pokušavali su one nebuloze sa ni maskama sa rupom za usta. Mislim, to je smehotresno. Tako da na kraju oni svi skinu maske, sviraju bez toga. I na kraju se sve to u stvari pretvori u jednu veliku farsu. Mislim, ko nosi maske, ko ne nosi, to je sve kao jeli obavezno i kao svi nose, ali onda na časovima skinu da bi svirali i sve se na kraju svodi na isto. Mislim, tako da hoću da kažem, teče nekako, hvala Bogu, bolje nego da nema predavanja, ali naravno nije ni pribogu onome kako bi bilo da je normalna situacija. Jako mi je interesantno što si napomenuo ovaj, kako to izgleda iz muzičke perspektive, prosto do sada se nismo toga dotakli na podcastu, niti je meni bilo poznato, jako mi je drago što si napomenuo ovaj, situaciju duvače ovaj, sa izbušenim maskama, ovaj, verujem da je prvi put kada si čuo da si pao sa stolice. Pa da, pa mi ima čak, izvini što te prekidam, čak sam video u nekim školama i to kruži internetom, postoje kao šatori, kućice sa rajfešlusom u koje studenti uđu sa instrumentom i onda sviraju, mislim, to tek je nebulozno, ali šta da radiš, ono, svašta ima. Svako se snalazi na način na koji može Pa i misli to, da je najbolje. pa upravo to, da. Dimitrije, koliko ima naših ljudi koji se u New Orleansu bave muzikom? Koliko ti ta informacija je poznata i generalno koliko naši ljudi srećeš ovaj, na ulicama New Orleansa? Pa, odmah da ti kažem, da, Bez da, naših ljudi u New Orleansu ima jako, jako malo u poređenju sa New Yorkom ili već, da ne pominjemo Chicago, jel, koji je najveći srpski grad posle Beograda. Naših ljudi ima jako malo. Ja se konkretno družim samo sa tri porodice koje poznajem. Od toga ljudi iz te dve porodice rade sa mnom baš na Xavieru, a kako se zove ta treća devojka, isto umetnica koju znam, ona je freelancer. Sretao sam ovako još par Srba tu i tamo po nekim žurkama,
ali, ovaj, ali nas nema, mada čuo sam, svi mi čujemo za neke Srbe koji su se nešto skoro doselili, koji studiraju po nekim fakultetima, ali niko ih još nije video ni upoznao nas, tako da iskreno ne znam, recimo nema ni srpske crkve, ja sam išao ovaj, jedno vreme redovno dok nije krenula ova pandemija u Antiohijsku crkvu, gde kao dolaze ona najbliža srpska pravoslavna crkva, pa tu dolaze i Rusi, Etiopljani koji su pravoslavci i tako dalje. Jako malo je Srba, bilo je samo nas troje Srba, recimo, u celoj crkvi. Tako da stvarno sam stekao utisak da nas nema. Što se muzičara tiče, čuo sam za jednog nekog muzičara, ali to i dalje glasina. Ne znam ni kako se zove čovek. Ovaj, recimo, Hrvata ima mnogo više. Kažu da je to zbog ovih trgovačkih pomorskih puteva i da je to istorijska stvar, da su Hrvati počeli da se ovde doseljavaju malo još pre Drugog svjetskog rata zbog trgovine i zbog pomorstva. Kažu čak, to je neprovereno, da iz Zagreba svojevremeno postojao direktan let do New Orleansa. Tako da, eto, Hrvata ima dosta više, ali eto, Srba ovaj, nisam nešto mnogo primetio. Apsolutno me ne čudi, na osnovu tvog iskustva od sada, ovaj, verujem da ljudi možda i kad dođu brzo se sele za neke severnije ili zašto ne južnije krajeve. Ovaj. Na osnovu ovog iskustva rada na podcastu postoje mi se više poznato da neka nova destinacija naše ovaj, New Age dijaspore sve više postaje Miami, Florida ili Kalifornija, a sve manje Chicago i neke severnije destinacije. Jeste, to si potpuno pravo. Imam nekoliko prijatelja, baš ovde iz New Orleans se prošle godine i pretprošle preselilo za ovaj, Miami i za različite za druge gradove na Floridi. U LA-u isto takođe ima naših. Dosta ljudi, ne obavezno naših, ali dosta Amerikanaca se seli iz velikih metropola poput LA-a, Chicago i New Yorka u Austin, Texas. Austin i generalno Texas su sada mesto koje je jako popularno. I, ovaj, i kažem, kultura se neverovatno mnogo razvija, eto i sama jazz scena u Texasu se razvija i uopšte ovaj, drugi vidovi kulture, tako da to je jedna zanimljivost i vrlo je moguće da u Texasu ima puno naših ljudi, ali eto nemam informacija, da kažem, iz prve ruke, ali pretpostavljam da ih ima. Već vidimo tvoje sledeće destinacije u Americi i Austin. Inače, ono, jako mi drago što je napomenuo ovaj, Austin, s obzirom da sam dosta čitao o tom hype, Amerikanci se prebacuju za Texas. Jedan deo tih razloga jeste, naravno, niže takse, odnosno Kaliforniju, pre svega ljudi koji dolaze iz Kalifornije, a drugi razlog jeste što ta tech scena, pre svega start-upovi, bumuju trenutno u Austinu i to je neki naredni Silicon Valley koji se predviđa da će se razviti u Americi. Prosto Silicon Valley je sada toliko narastao da mladi programeri tamo više ne mogu bukvalno sebi da priušte da podele ono kuću sa 15 drugih programera. Pa pretpostavljam da si u pravu, ja sad nešto ne pratim toliko tu scenu, ali ono što znam je da je danas najplodonosnije biti ovaj, u IT sektoru i da generalno neki moji prijatelji koji su IT-evci zaista bilo gde mogu da rade. Pretpostavljam sada ko jure neke velike ambicije i tako dalje, siguran sam da je Austin sada sledeća destinacija, ali generalno u odnosu na nas, siromašne umetnike, jel, ovaj, IT-evci jako dobro žive i čak i online, mogu, imam puno prijatelja koji su, ovaj, koji su čak... Neki od njih su se čak iz Amerike preselili sa vrlo visokih IT pozicija, recimo Microsoftu i Googleu, nazad u Srbiju, jer su prosto želeli da žive u Srbiji, a mogli su online da rade iz Srbije ili su dobili jako dobra zaposlenja u Srbiji s visokim platama. Tako da mislim da su IT-evci danas dosta slobodni, mogu da biraju ove gde će da žive, za razliku od nas muzičara koji ipak moramo da živimo tamo gde nas posao vuče. Upravo tako, napravio si dobru paralelu. Na temu Texasa bi se još vratio na jednu interesantnu anegdotu. Pričao sam sa nekim Amerikancima o tome, naravno, šta je Texas i kako izgleda preseljenje za Texas, i oni su mi napravili jako lepo paralelu gde se taj razgovor i završio, kada su mi rekli, znaš kako, to je bilo kao za tebe da se seliš iz Zapadne Evrope u Tursku. Tako da, ovaj, posle toga nisam postavio više pitanja, mislim da su mi ono objasnili koliko su suštini kultura razlikuje. Naravno, ovo nije bilo u pogodnom smislu poređenje, nego jednostavno da je kultura potpuno drugačija. I ovaj, verujem da je tako. Nisam imao prilike da ovaj, posetim ni Ameriku, niti Texas, ali bih svakako voleo da kako bih mogao da uporedim te različite kulture, jer ono što svima govorim i svi gosti koji dolaze na Amerike meni govore na ovom podcastu da Amerika nije New York, da Amerika nije Washington, da Amerika nije Kalifornija, nego ako zaista želiš da vidiš pravo Ameriku, moraš da svratiš između ostalog i kod tebe u Louisiana. Apsolutno, i naročito na Srednji Zapad, to je ono što bih rekao prava Amerika. Upravo tako.
Dimitrije, vreme je polako da sumiramo ovu priču, pa hajde da se na ovom mestu pozabavimo onim standardnim pitanjima kojim se bavimo na podcastu i da krenemo od onog prvog. Zašto si originalno otišao iz Srbije i šta bi rekao da je bio tvoj ključni motiv za odlazak? Pa eto, kao što sam negde u prethodnom delu podcasta i nagovestio, to je pre svega bila edukacija na polju džeza, jer sam shvatio da u Srbiji neću moći da nađem adekvatnu edukaciju koja mi je potrebna. Sada postoji jako dobar džez odsek na Fakultetu muzičke umetnosti, vidim da studenti jako dobro tamo rade, ali u moje vreme to nije postojalo. Tako da kogod je hteo da se na ozbiljan način bavi džezom i stvarno na ozbiljan akademski način nauči da ga svira i nešto u svetu proba i da uradi, morao da ide u inostranstvo. Tako da sam ja rekao, ok, ako već treba da idem u inostranstvo, hajde da idem tamo gde je kolevka tog džeza i gde jedna od najboljih škola gde smatram da na najbolji način to mogu i da naučim. Tako da ja moram da kažem da nisam u Ameriku otišao jer sam bio zaljubljen u Ameriku, pošto stvarno nikad nisam, Amerika mi nikad nije bila neki ideal mesta za življenje, niti je sada, ali sam otišao eto vođen muzikom koju volim i vođen školom u koju sam specifično želeo da studiram, a koja je bila Berkeley. Ja uvek kažem ljudima da je Berkeley bio u Rusiji, da je bio u Turskoj, da je bio na Islandu, ja bih otišao na ta mesta jer sam teo baš tu školu da studiram, ali eto, ispostavilo se da je bio u Bostonu, tako da to je moj glavni razlog što sam otišao. Smisla neke budućnosti, da li sebe vidiš u Srbiji u budućnosti i na koji način? Pa znaš kako, ja Srbiju dalje najviše volim na svetu, ja se zapravo ne osjećam kao dijaspora, moram ti priznati, jer ja sada otkad imam stalan posao, otkad sam ovde, imam slobodne raspuste i tako dalje, ja 4 meseca sve raspuste provodim u Srbiji, a 8 meseci sam u Americi, tako da se ja osjećam kao neko ko zapravo radi sad u Americi, svira, radi profesuru i tako dalje, a ide na odmore i živi u Srbiji. I međutim, problem je taj što ne bih nikad mogao skroz da se preselim u Srbiju, nažalost, jer ovaj posao koji ja radim ne bi nikad bio adekvatno ni cenjen, ni plaćen, ni podržan kao što je to ovde. Tako da sam ja na neki način primoran da radim ovde, a da bih mogao da uživam i živim u Srbiji ili da putujem po ovaj ostatku sveta i bavim se svojim poslom. Tako da ne verujem da ću se seliti skroz u Srbiju, ali možda ću se seliti u neku drugu zemlju koja nije Amerika. Nećemo otkrivati planove. Kad se skockaju, onda ćemo te pozvati da gostuješ na tu temu i da nam otkriješ kako su ti inicijalni utisci bili, nadamo se, diametralno suprotni odnosu New Orleans. Da, da. Dimitrije, vreme na ovom mestu se pozabavimo onim brzim pitanjima kojima se bavimo na podcastu, pa hajde počnemo od ovog prvog. Tvoj životni moto je... Pa ima ih više, zavisi od životne prilike, ali ajde da kažemo da mi se sviđa ona živi kao da će 100 godina biti mira, spremaj se kao da će sutra biti rat, a volim i onu vikinšku, bori se kao da si već mrtav. Koju si poslednju knjigu pročitao? Pa poslednju sam, dve sam čitao paralelno. Jedna je od Protoreja Svencickog Žitelji neba, a druga je Steven Runciman, istorijska knjiga 1453. Pad Carigrada. Sviđa mi se ovo što si napomenuo, čitaš paralelno dve knjige, ja nekad se uvotim, čitam i po tri, ali neko čitam jednu, previše mi je dosadno. Da, potpuno te razumem. Najlepše mesto na kome si bio? Najlepše mesto, pa za mene, koliko god će dosadno zvučati sada, a za mene najlepše mesto uvek Beograd, nekako kad god se vratim u njega, kad god dođem, uvek otkrijem nešto novo ili nekog novog, i uvek nekako sva iskustva koja sam na drugim mestima na kojima sam putovao doživeo, konačno sublimiram i shvatim na pravi način tek u Beogradu, tako da eto, ostaće Beograd. Da možeš da promeniš uloge sa jednom poznatom ličnošću na jedan dan, sa kime bi promenio uloge? Joj, verujem i nisakim, jer nešto ne verujem u poznate ličnosti, šta više, dosta sam se razočarao u tu karakterizaciju zvana poznata ličnost, tako da nešto ne bih nisakim, sviđa mi se da budem u svojoj koži. Sam jedinstven. Tako je. Sinonim za Srbiju je? Kuća. Dimitrije, za sam kraj, hvala ti puno na gostovanju u podcastu Priči iz dijaspore. Hvala ti što si prethodnih sat vremena sa našim slušalcima podelio kako izgleda spremati se za uragan u New Orleansu, kako si utiske stekao tokom trenutnog života u Luizijani, kako izgledalo tvoje seljakanje u Americi i kako izgleda modern jazz u današnjem vremenu. Nadam se da ćemo imati prilike da na ove slične teme razgovaram uskoro i kada se tvoja karijera kako profesorska, tako i umetnička bude razvijela i možda je prenala negde drugde, a što ne u jednom trenutku kada se završi ova pandemija, negde i nađemo, pa ili poslušaj, ja poslušam tvoj koncert, pa posle toga popričamo ili prvo popričamo uz neko lagano piće i onda završimo slušajući fine tonove džeza.
bilo noir džeza ili modernog džeza kojim se ti baviš. Vrlo mi se sviđaju svi tvoji planovi i nadam se da će se ostvariti. Hvala tebi puno što si me ugostio na ovom izuzetno zanimljivom podcastu i eto, nadam se i vole bih da bude prilike u budućnosti da se ponovo ovde setnem. I ja se nadam. I hvala puno još jednom i pozdrav ljudi i pozdrav Dimitrije Gavrila.